Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ja sam Valentina i danas ću pripremiti jedan pravi letnji ručak. Ovdje imam dve tikvice. Prvo što ću uraditi je da izrežem tikvice ovako uzduž. Evo ovako, ne mora mnogo biti tanko. Poređite ih u neku posudu. Ovako izrezane tikvice posolite. I sa jedne i sa druge strane. I stavit ćete sa strane da tikvice puste vodu i normalno upiju sok. Ovdje imam dva parčeta pilećeg filea ili belog mesa. Izrežite samo na polovinu da biste dobili 4 parčeta. Pileći file posolite, normalno po svom ukusu. Malo bibera. I ostavit ćete u jednoj posudi po strani. Jedno 10 minuta da ostoji i tikvice i pileći file. Ono što ćete prvo raditi je da malo upijete ovu vodu. Za to vreme ću uključiti da se zagreje ulje u ovom grill tiganju. Nakon što se zagrejalo ulje, sa jedne i sa druge strane izgrilovat ćete prvo tikvice. Treba će vam i nekoliko paprika. Izrežite ih ovako samo na četvrtinu. Nakon toga stavit ću papričice, ako ste ljubitelj ljutog. Dodat ću još malo ulja i malo ću propržiti i papričice. Zatim stavite svu papriku i papriku malo propržite. Dok čekamo da se paprika isprži, pripremit ćemo 1 kg paradajz. Operite lepo paradajz, normalno očistite i izrežite. Izvadite papriku i onda ćemo dodati piletinu. Lepo izgrilo ono belo meso ili pileći file i zavijte u neki tanjer da se malo prohladi. Onda ćete iskoristiti ovo ulje, stavite paradajz da se ukuva. Nakon što je paradajz, vidite, još malo pa ukuvan, pripremit ćemo peršun i beo luk. Jednu vezu peršuna sam iseckala. Pritisnite ovako malo beo luka i možete ga istisnuti kroz presu. Zatim ćete dodati so, biber, normalno dodajete po svom ukusu. I sjedinite beo luka sa peršunom. Možete isključiti. Više od 2/3 dodajte u paradajz. Malo ostavite samo. Lepo sjedinite sve zajedno. Uzet ćete pileći file i izrežite na krupnije komade. Krenut ćete sa slaganjem. Stavite jednu ovakvu kutlačicu, možda malo više, na dno. A onda možete ređati tikvicu. Muzika.
sam stavila ove papričice i na kraju dodajte ponovo peršun i beo luka. Poklopite ako vatrosta mašinija ima poklopac i ostavite jedno 10 minuta da normalno upije miris belog luka i peršuna i onda možete servirati uz neku makaronu ili krompir, bareni, šta god želite, pirinač, možete servirati, uz pirinač možete servirati ovako jedan obrok, letnji, koji je baš lagan, a verujte, veoma zasitljiv i jako, jako ukusan. Nakon jedno 10 minuta možete servirati vaš obrok. Kao što rekoh, sami odlučite šta ćete dodati, za one koje vole ljuto. Ima i ljutog. I normalno sipat ćete povrće, meso, svega ima u ovom obroku i sve je to ukusno i sočno. Ko ne voli sos, može ovako sipati, ako voli da preko ima sos od paradajza, normalno može dodati kašikom i sos. Ja se nadam da će vam se svidjeti ovakav jedan obrok i da ćete pokušati da pripremite svojoj porodici. Ovo je bilo za danas sa mog kanala, dragi moji prijatelji, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada, pozdrav iz moje kuhinje i sa mog kanala svima koji me prate i normalno jedno veliko. Ćao, prijatelji!